Kristijan Golubović protekle noći je diskvalifikovan iz Zadruge, a sada se prvi put oglasio. Pa otkrije šta je zaista prethodilo diskvalifikaciji i haosu koji se dogodio sa Miljanom Kulić. Bio sam go, počela da me hvata za genitalije i ja je isteram iza šteka, iza šanka i odem. Otišao sam u kazino po hranu, a ona mi opsovala majku i sina. Hteo sam da se vratim i da je ubacim u vodu. Krmaču ne bih mogao da nosim do bazena i u tom momentu obezbeđenje počne da skače oko mene. Ja sam ih malo izgurao, rekao je Kristijan. Za još vestio za drugarima, pratite kanal Centar dešavanja.